Nove terapije u lečenju multiple skleroze, kao i načini pravilne ishrane obolelih od ove hronične bolesti, bile su teme radionice koju je organizovalo Udruženje MS Kolubarskog okruga Valjevo. Ova tribina je organizovana u susret obeležavanje Svetskog dana obolelih multiple skleroze, koje se znači obeležava 30. maja. Kako kaže Dejan Drajić, centralna proslava obeležavanja Svetskog dana MS-a biće održana u Beogradu. A mi smo naše udruženje obolelih multiple skleroze Kolubarskog okruga. Zamislili smo tako, znači danas smo organizovali jednu tribinu gdje će nam doktor Mirković i stručni nutricionista konkretno izneti doktor Mirković će izneti znači vezano za nove terapije u oblasti za obolelih multiple skleroze, a znači nutricionista će nam isto tako reći znači što je od velikog značaja za obolele, znači tu neku pravilnu ishranu znači za same obolele multiple skleroze. Multiple skleroza je hronična bolest koja zahvata centralni nervni sistem i ima veoma nepredvidiv i promenljiv tok. Od multiple skleroze u svetu boluje oko 2,5 miliona ljudi, dok je u Srbiji registrovano oko 9.000 osoba sa ovom bolešću. Posle praktično dugo godina jedna realna priča, sada je dostupan ovaj veliki broj lekova za ovu bolest kod nas u zemlji i to je stvarno jedna velika novost i za pre svega bolela i za nas koji se bavimo time i veoma sam srećan da je to sad tu. Praktično nedostaje samo jedna molekula koja je za sekundarnu progresivnu multiplu sklerozu, sve su ostale dostupne. Doktor Mirković je pojasnio i na koji način dostupne terapije pomažu obolelima. Tako što utiču na prirodni tok bolesti, znači usporavaju samu bolest. To više nisu lekovi koje dajemo samo za poboljšanje simptoma, nego dajemo po prvi put lekove koji utiču na tok bolesti i dovode do toga praktično da osobe se po prvi put leče od ove bolesti. Nova terapija je u Srbiji dostupna već godinu dana, kaže naš sagovornik i konstatuje da bolja dijagnostika omogućava efikasnije otkrivanje i lečenje ove bolesti. Znači, ranije, pre više godina, nije bilo tako jasne dijagnostike i zbog toga otkrivamo veći broj pacijenata koji imaju tu bolest. Poteškoće koje osobe sa multiple sklerozom imaju ne mogu se svesti samo na one zdravstvene, jer one i tekako pogađaju njihov psihološki i socijalni svet. Svetski dan borbe protiv multiple skleroze obeležava se 30. maja i to je dan kada se širom sveta skreće pažnja na ovu ozbiljnu bolest i neophodnost lečenja obolelih.